dolazi sad. Došla je Tijana. Tanja. Dobroveče i od mene. Dobroveče, Tijana. Složit ću se za te mlađe muškarce, pošto je moj suprug mlađi. Bravo, mačko. I odrasli smo zajedno. Ne odrastom, odrasli smo zajedno. Koliko si stariji od njega? 4 godine. Pa dobro. To se ne računa. Pa dobro. Šta? Kod njega se to vrlo računa. On to predstavlja kao da je 14. Pa dobro. Ali, Tanja, imamo 5 pitanja. Dobro. Na jedno možeš da ne odgovoriš. Dobro. A na ostala 4 moraš. Dobro. E sad ti izaberi na koje nećeš da odgovoriš. Čekaj da popijem malo kafu. Da, ako odgovoriš na svih 5, prijatelji emisije Air Srbija, vidi, dobija svoj novi Expo avion, dobit ćeš jednu kafu. Dobit ću avion. Pa znaš šta kakve? Da, ali znaš šta kakvih 5 pitanja bi morala da odgovoriš za avion? Da rešiš 3 svetske krize, 2 rata i zlato neko. Trenutno mi treba avion, majke. I zato što pilota imam, avion nemam. Tako da... Ali eto, za taj let možda pilot bude... Pa evo, možda da, jer Srbija njemu da vozi taj let. Tako je. Pa prelepo bi bilo. Da, to je baš bilo, da. Ne baš Air Srbija, može i neka druga kompanija, može neka američka, na primjer. A vidite, pa mi sad imamo našu, ja ne mogu delim za američku. Dobro. Okej. Krećemo. Prvo pitanje. Da li sebe smatraš dobrom majkom? Izuzetno da. Ko te od kolega najviše razočarao kada ti je bilo najteže u ratu oko starateljstva? Uf, pa verovatno sad da sam kod kuće, ono, i da sedim i da razmišljam, verovatno bih se setila. Da li je postao neko na koga si računala da će biti tu, a nije bio? Pa računala sam na mnogi prijatelja, a da nisu kolege, i oni mi se nisu javili. Ali dobro, mislim, na muci se poznaju junaci, tako da... Mnogo sam naučila, mnogo, mnogo, mnogo. Ali neki kolega posebno nemaš da... Ne, zaista. Spomenula bih Natašu Bekvalac, ona je jedina koja mi je rekla, ženo, evo ti broj telefona da dovedeš sebi decu. Majke mi, da. Jedan aplauz za Natašu. Znači, Nataša ti je pomogla. Da, da, da. Nataša Bekvalac. Bravo. Idemo dalje. 3. pitanje. Da li si nekada bila u vezi sa nekim političarem? Mogu, molim. Da li si nekada, do sada, bila u vezi sa nekim političarom? Ne. Dobro. I ono što se pisalo za Draška, ništa? Bože, ovdje, pod pitanja. Putur, to je bilo prebuke, a Bože moj. Pa jes, bilo, pisalo se samo. Ali nije isti. Ali niko ni potvrdio, ni demantovo. Tako da meni je u tom momentu to odgovaralo. Ne znam ni ja što, sada me pitaš, da vratim onu pamet. Verovatno mi je tada u tom momentu odgovaralo, sad mi nikako ne bi odgovaralo. Znači ne? Ne, ne. Pa sad ne bi ne bi odgovaralo, vratno Mukiju baš ne bi odgovaralo. Možda bi mu malo zasmetalo. E, kad smo kod Mukije, navedi Mukijevu osobinu koja ti najviše smeta. Ej, bolje da pitate njega koja je moja osobina, njemu najviše smeta. To ću posle, a sad ti ako moraš da biraš jednu... Na Mukiju se poznaju naši. Ne, ne, ovo je pitanje, ne možemo da šalje. Ovo je pitanje. Znači da moraš da biraš jedna njegova osobina koja ti smeta. Jedna njegova. Pa možda što je mlađe. Pa ne, to joj ne smeta. To je definitivno ne. To je baš lepo. Pa možda zato što moram u školu od septembra. Ne. Ne, to je baš lepo. Znaš šta mi je lepo? Što ja znam da kad ja ostarim, mislim da je Bože da mi ostanemo zajedno, da ja kad ostarim, ja ću uvijek imati mladog muža. I to je nešto lepo. To je tačno. A ja ću se sređivati, ono, redno. Normalno, zato postoje. Ja ću se sređivati i sređivati i to će biti... Uvijek ću izgledati mlađe od njega. Čekaj da se vratim na pitanje. Je li ima neku osobinu Muki da... Koja ti smeta? Da. Pa ima jednu. Prošto me pogleda i podigu obrvu. Ima jednu gde on nekako... Nervozan je. Nervozan je. A ja sam onako chill. Znaš, on je nervozan. Njemu kažem, a što se nervira, a što si tako nervozan? Dobro, nervozan. Dobro, i 5. Ali dobro, radimo na tome da to sredimo. I ja nisam ništa bolja u zadnje vreme. Da li danas smatraš ispravnim to što si napustila Amidži show pre nekoliko godina? E, došli smo do ključnog pitanja. Tako je. Ustala si, rekla, ja moram u WC. I nikad se nisi vratila. Sam ja nisam znao da taj WC je u Subotici. Pošto si zašla... Ode, do toaleta. Jel opet ono? Ne!
kako je bilo, a? Je li tako bilo? Tamo sam sedela i rekao, ja moram do WC-a i to. Da, ali baš sam koristila, namerno sam koristila WC reč, a ne toalet. Kasnije sam se ispravila, ali iz tog razloga što je u toj emisiji bio šund. Bio šund u toj emisiji? Da. A mislimo na... Nebažno je, prepoznaće se. Da znate ko je bio šund? Da se uvredimo. Znaju, znaju. Ne, mislim... Nadam se ne mi. Ne, Bože Ognjene, ali dobro. Nebitno je u stvari. Nevažno je. Dobro, ali smatraš... Nevažno znaju oni zbog koga sam ja napustila tu emisiju. I da li smatraš to ispravnim ili ne? Apsolutno smatram ispravnim. Je se publika slaži da sam bila ispravna? Ne. Šta kažeš? Zato što si napustila moju emisiju, moja publika. Ne, ozbiljno, ne, ozbiljno sad ti. Pa ne, ali... Oni se ne slažu ako vide suznicu u mom oku. Pa nemoj, Ognjene, mislim. Znaš šta, ti si tu noć mene malo zapostavio. Doduše, ti nisi ništa tu bio kriv. Ne znam ko je organizator te emisije bio tada. Neko je tu osobu pozvao u tvoju emisiju, baš kad sam ja bila. Ja nemam nikakav animozitet prema toj osobi, da se razumemo. Samo mislim... Samo se... Nešto ti tad tu nije odgovaralo. Ma nešto, ne sviđa mi se nešto, neka njena stalna... Ok, samo u redu, ali da znaš da, na primer, to treba prevazići, jer sad zamisli, ja sad nisam imao drugog gosta, šta sam ja tad mogla da radim? Ali znaš šta je bio... Pa ja ti realno tad nisam ni trebala, ja sam sedela ko saksija u tvojoj emisiji. Nisi, pa nismo stigli. Ali, ta se emisija Tanja snimala... Da, ova je live. Ta se snimala je kad neko nešto više priča, neko manje, a to posle izmontiram i svi budemo isto. Pa ja nisam ništa pričala. Ja sam rekla dobro večer. Nema veze. Ok, ajde. Znaš šta, nebitno je. Znači, šta se desilo tada? Ja sam tada imala 4 nastupa za redom. Nisam spavala, nisam videla decu 4 dana, 4 noći i onda mi je verovatno to je akumuliralo kod mene. I kad je ova spomenula rudare, neki koji neće da radi za nju, to je već bila kap koja je prelila čašu i rekla sam, odoh ja kući. I bukvalno sam zvučala kao divna, odoh u WC, ja idem, moram u WC. Dobro, ok, ali daj nam obećanje. To je namerno tako bilo. Ali sada nam daš obećanje da više nećeš da izlaziš iz naše emisije. Da nam daš obećanje sada pred ovom publikom da nećeš više da napuštaš našu emisiju. Neću, definitivno. Dogovoreno. I ja hoće nam se sada u studiju pridružiti ta osoba. Mislim da je Tanja zaslužila kartu. Da, dobit ćeš kartu od Air Srbije. Vidjet ćemo koja destinacija, pošto su otvorili mnogo novih, poslije ćemo o tome. I ja vas napuštam na kratko. Hvala za sad.